Neobično. Mumi nije ranoranilac. O, svire! Zdravo, Mumi. Dobro ste pogodili. Mumi i njegovi prijatelji idu na pecanje, a kako svi znaju, ribe grizu samo rano ujutro. Dobro jutro, svire. Jutro! Hej, Mumi, hej, mala Mum. Divan dan. Upecat ćemo puno ribe, hoćemo li? Naravno, odvešću vas na posebno mjesto za pecanje. Dobro, onda ću ja sebi upecati mameluke. Evo, to je spremno. Mume! Ha? Mume! Ulazim. Onda? Opet si radio cijelu noć, mume. Da. Zašto da... Mume! Šta je to, mume? O, Mumka, samo pogledaj. Vidi kako je jednostavna formula. Šta? Moje ljepilo. To naravno nije obično ljepilo, Mumka, znaš, pošto sam ga ja izmislio. Ono lijepi sve. Lijepi sve? Da, lijepi sve. Ja ću ga početi odmah praviti, jer to je specijalna formula. Znaš, do sada neviđena. Fantastično. Vidi, ja idem sa Mumijem i ostalima. Znaš, idem s njima. Napravila sam ti ručak, na stolu je. Slušaš li ti mene? Dobro jutro, Mumka. Zdravo! Hej, tu ste. Staćemo da pokupimo njušu. Hoćemo? Da. To će potrajati, mogu vam reći da znate. Dobro, hajmo onda. Pecanje je dosadno. Pa jesi li ti siguran da je ovo neko baš dobro mjesto za pecanje? Da, sasvim sam siguran. Ako jeste, ja bih ipak jela nešto drugo, znaš. Pa ulovi nešto, mala Mum. Možda staru cipelu ili metalnu mušicu ili ćemo... Imam je. Hej, nisam ni sanjao. Mora da je velika. Čuvaj je, Mumi! Svire! Ne žuri, Mumi. Polako. Ej, mali, ova je velika. Kolika je, majko moja. Sada. Ogromna je. Sigurno si uhvatio djeda svih riba. O, kako si pametan, Mumi. Onda imamo samo jednu ribu. Ali dovoljno veliku da svi mi jedemo. Tačno, možda će biti dosta čak i za tebe, njušo, možda ćeš se najesti. Ma daj, mala Mu. Ali, Mumi, hoćeš li je stvarno sam pripremiti? Naravno, kuhanje ne izgleda tako teško. Pa možda ne izgleda teško. Ne brini, Mumi, ako ti nešto pođe naopako, ja sam tu za pomoć. Mislim da to neće biti potrebno. Ako ti treba pomoć, ja sam tu. Zašto svi misle da mi treba pomoć? Sve što trebaš napraviti je pročitati kuhar. Ja samo kažem, meni je poslije ne nudi. Ja volim ribu pečenu u rerni, ali ni hladan narezak u želeu nije loš. Bojim se da ne bi mogao napraviti ni jedno. Onda vidimo se sutra. Zdravo! Aj, čao! Odakle dolazi ovaj dim? O, nebesa! Oj, tu si, šta radiš u kuhinji?
Zdravo, Mumka. Završio sam pravljenje ljepila, znaš? Mume, rekla sam ti da svoje eksperimente praviš u svojoj radnoj sobi. Šta je ovo? Ej, pa pazi kud hodaš. Možda sam malo prosuo, znaš? Ovo ljepilo je zaista čudno, vidjet ćeš. Pazi kud hodaš. Ovo je stvarno čudo ljepilo. Mume, Šta je, Mumka, šta je? riješi se ovog odvratnog dima odmah. Ne mogu. Izgleda da bi još trebalo biti na šporetu. Na mom šporetu. Šta je ovo, molim te? To je moje čudo ljepilo. Vjerujem da znaš da je ovo najbolji lonac za supu. Samo je taj odgovarajući za ljepilo. Nebesa, ovo je supa koju sam ti napravila. I stijela. I ova moja stijela. Pa, stajala je ovdje na stolu, znaš? O, mume, kako si mogao? Nosi svoje odvratne stvari iz moje kuhinje. Usred sam eksperimenta, rekao sam ti. Ja tebi ništa ne značim, jel da? Naravno da značiš, ali ovaj eksperiment je malo važniji od tvoje zdjele. Uništiš našu kuću i onda pričaš o tvojim dragocjenim glupim eksperimentima. Svi će vrlo dobro živjeti bez tvog ljepila. Čuj, Mumka. Odlazim, ide, mume. Vrlo dobro. Idi, eto, idi gdje god hoćeš i ne vraćaj se. Pitam se, je li ona to ozbiljna? Gluposti. Kakav ulov, Mumi. Ovo je jedna od najvećih riba koje sam vidjela. Je li u redu da je sam pripremim? Svakako. Pitam se, hoćemo li moći sve pojesti sami? Pa ne baš. Zato sam ja planirao veliku zabavu uz ribu za sutra navečer, ako može. Kakva dobra ideja, Mumi. Da, vrlo dobra ideja. Ja ću ispeći fantastičnu pitu za dezert. Neka, hvala, ja sam već probala vaše pite. To je bilo samo zato što je Rerna bila pregrijana. Pregrijanu tatinu pitu Mumka najviše voli, sjećate se? Dobro, mala mu će dobiti nešto drugo. Vrlo ljubazno. Mumka, mislio sam da si kod kuće da spremaš večer. Ja više ne kuham za mumeta. Kako misliš? Da. Dakle, sada je ljepilo odlično. Mislim da bih trebao nešto pojesti. Opet to ljepilo. Sad mi se i kruh zalijepio za ruku i lijepi mi se za usta. Ops. Mumka! Mumi, zar još nisi budan? Hajde, Mumi, vrijeme je da ustaneš. Ovo je dobar dan velike zabave uz ribu. Moramo krenuti. Vrijeme je divno. Doručak će biti za minutu. Požuri i siđi dole. Nešto strašno dobro miriše. Da, dušo. To si ti, Mumka. Dobro jutro, tata Mumi, mama Mumi. Dobro jutro, Mumka.
A vidim da si već napravila doručak. Da, mislila sam da bar to mogu. Dobro jutro, mala mu. Što si ustala tako rano? Baš te briga. Ajmo jesti. Ovo je dobro. Nije loše. O, stvarno je ukusno. Munka, ti ćeš nekom biti dobra žena. Aha, Dobro je znati šta dobijaš, Mumi. Šta misliš ti? O, ništa. o, da, Mumi, već sam ti izrezala ribu, cijelu. Moju ribu ti si izrezala. Da, Mumi, da si je ti rezao, ti bi se posjekao. Možda i ne bih, ali trudio bih se da se ne posjećem. Ti bi se sam sigurno izrezao. O, da, mala mu, danas nam možeš pomoći. Ko? Ja? Pošto živiš sa Mumijevim, trebala bi pomoći. Nemojte, molim vas, ja ću to uraditi. Ne, mi bi voljeli da budeš s nama kao gost. Da, moglo bi se desiti da ja ovdje ostanem nešto duže i sigurno neću da budem vama na teretu. Ili nešto nije u redu, Mumka? Ništa, samo se ne vraćam onom mom nesnosnom bratu. Divno imati pomoć, Mumka. O, ja volim kućne poslove. Mama, Mumi, pst. Šta je bilo, dušo? Mislim da bi trebalo otići do Mumeta. Moramo saznati zašto se naljutila na njega. Da, i njemu će biti lakše ako zna da je ona ovdje s nama. Naravno, vidimo se uskoro. Da, dušo. Shvatam, sasvim shvatam. Onda šta da radim? Shvatam, sasvim shvatam. Ispeci pitu, naravno. Pitu? Da, onu koju ona voli. I onda joj reci da ti je žao. Vidjet ćeš, kad kažeš da ti je žao, otkrićeš da ti je stvarno žao. Ali bila je glupa. Dobro, tata Mumi, uostalom pitu ne znam praviti. Nikad nisam pravio pitu, vjeruj mi. Tata Mumi, ne znam. Bez brige, ja ću ti pomoći. Uzmi to kao naučni eksperiment. Mume. Eksperiment? Da, ako se tako postavi. Dobro, u tom slučaju predlažem da počnemo. Dobro, tata Mumi. Mumi je tako smotan. Radi sve što mu momka naredi. Mumi, kad završiš s lampionima, naberi malo cvijeća za stol. Požuri, Mumi, ja moram napraviti sos. Vidiš, sve pripremiš prije nego što počneš peći. Da, onda počneš peći. Vidiš, Mumi, ovo, vidiš ono, odvratno mi je i misliti o tome. Tata, Mumi! Zdravo, mala mu. Zdravo. Šta to vas dvojica radite? Aha, brali ste šljive. Da, ja ću napraviti pitu. Ma jesi li i ti poludio, Mume? Uz pomoć tate Mumija. Da ispravi stvari sa Mumkom. I ja ću vam pomoći. Šta? To je najneobičnije. Nisam znao da ti išta znaš o kuhanju. Aha, to ti se sviđa. Naravno da znam peći pitu, samo što nisam nikad ni jednu ispekla. Mogao sam znati. Ali moja pita neće biti gora od vaše, tata Mumi, da znate. Je li tako, tata Mumi? Pa dobro, do sada nisu uspijevale, ali samo zato što je Rerna prošli put bila pregrijana, inače... Pa ako pažljivo pročitam recept, možda i nešto bude. Je li sada sve spremno? Da. Bez tvoje pomoći mislim da nikada ne bih uspio. Hvala. Ah, ti si obavio većinu posla. Sasvim si drugačija kada radiš kućne poslove, znaš? Jesam li?
E pa, ako jesam, to je onda Mumetova krivica. Mumetova? Da. Važni su mu samo njegovi eksperimenti, kućne poslove nikad ne primijeti. Pa, on je pronalazač, znaš, i ja sam siguran da će postati poznat. On nije kao ti ili ja. A, znam. Mislila sam, možda sam bila previše gruba. Reći ću mu da mi je žao. Dobra ideja. Mora da je već gotovo, mala mu. Ne, moraš mjesiti puno duže. A zašto nisu izmislili mašine za ovo? Evo, džem je već gotov. Rerna je već spremna. Glupo, tijesto još nije gotovo. Meni izgleda dobro. O, mislim da ga treba ubosti oklagijom. A zar ga ne bi trebalo raširiti? Samo nakon što ga prvo ubodeš oklagijom. Zvuči čudno. Ali tako treba. Ako ti tako kažeš, ubošćemo. Mogla bi biti u pravu. Kuhanje svakako izgleda puno mambo džambo. Zašto ga samo ne razvučemo? Ovo je čudno. A, sad se sjećam. Moraš posuti brašno po tijestu i onda se neće lijepiti, znaš. Mislim da imaš pravo. Evo, mjesi. Dosta je, mala mu. Dosta. Vidiš kako se lijepo razvlači? Imaš pravo. Tako su zajedno tata Mumi, Mume i mala Mu konačno uspjeli napraviti pitu. Gdje su otišli tata i mala Mu? Pa trebali bi se uskoro vratiti. Dobrodošli na našu zabavu uz ribu. Hej, zdravo svima! Zdravo, Njušo. Je li zabava počela? Ja sam jako gladan. Ne možemo naći tatu i malu Mu. Mumi, donesi sok iz kuhinje. Ja ću. Ja ću ti pomoći. O, evo tate, konačno. I male Mu, i Mumeta. O, tu ste! Jesmo. Spremni smo da jedemo. Mumka, brat ti je ovdje. Šta? Mume? Da, brzo, samo stavi bocu na stol. Nisam te dugo vidjela, Mume. Kako napreduje tvoj leteći brod? Evo, već sam napravio radnu maketu. Ješi li? Još im nešto dobro. Vrlo dobro. Šta je to, Mume? Šta je to? Ja ništa, stvarno, evo... Mume? Mumka? Aha. Za ono jučer, znaš, da... Znam, ja sam kriv i žao mi je, strašno mi je. Mume... Evo, napravio sam nešto za tebe, Mumka. Napravio? Je li to novi izum? Pa ne baš, nešto sam... Neko mi je rekao da voliš pitu od šljiva i znaš, evo... I očistio sam tvoj najdraži sud i... Hvala, Mume. Tako sam sretna. Volim te, Mume. Stvarno, Mumka. Prestani, svi me gledaju. Volim. I sada kada su se Mumka i njen brat pomirili, zabava može početi. Čudno, Mumijeva ogromna riba nije bila prevelika.
uopšte.